Lepimić je primetio da sevaju varnice između Lazara Čolića Zola i Slađe Lazić, pa mi je odmah dobacio kad je video da provode vreme ispred baba prijatelji. Vas dvoje bit ćete zajedno za 7 dana, rekao je Mića. Lepimić je zatekao, ali nisu baš ni poricali ovu tvrdnju. Tek smo juče plesali, dodala je Slađa. Treba da kažemo večeras, samo tako, obrusuje Zola. A da li će se predviđenja lepog Miće zaista obistiniti, ostanem da vidimo u narednim danima i nedeljama.